Meni je jako žao i tih murala i bilo čega što ovaj grad čini jednim onako običnim evropskim gradom. Nekako nam se prečesto dešava da nas spominju u crnom kontekstu, posebno kada je taj deo priče i taj aspekt društva koji navijači čine u pitanju, nekako se sport izjednačio sa crnom kronikom i ako se priča o navijačkim akcijama, mi uglavnom pričamo o broju povređenih, o godinama koje bi trebalo da budu dosuđene onima koji su učestvovali u neredima ili čak ozbiljnom kriminalu, a onda jedna tako gerilska i verovatno ne potpuno legalna, ispravna ili kako god akcija koja zasluži poštovanje, razumevanje, simpatije i onih koji navijaju za Partizan i onih koji nemaju odnos prema tome i onih koji znaju ko su ljudi na muralima, hajde za neke znaju svi, ali neke ne, bude tako uništena u toku jedne noći jer se nekome nije dopala, a nama se često dešava da to što se nekome nešto ne svidi, dovoljan razlog da to nešto nestane, makar bilo i najbolje. Ali na to da je to fino što obnavljaju ove murale, oni koji nešto daju poruku nekom, a ne da obnavljaju neke psovke koje pišu pod zidovima i što ja znam. Ono što nas podseća na neke ličnosti, na neke znamenitosti, na nešto, to treba pozdraviti. To što su oni postali neka ono mala turistička atrakcija je još jedan razlog, ali osnovni razlog je što ako zamisliš navijača koji ima sprej u rukama i odlučan je da na neki način poruči za koga on navija i koliko je to važno, onda očekuješ i da piše PFC ili DS ili uvreda ovih drugih ili neka budalaština po pravilu na nekoj fasadi koju ne bi trebalo uništavati, nečijem izlogu ili na nekom mestu koje je potpuno neprimereno. U ovom slučaju su znameniti ljudi ovog grada ili ove zemlje koji su, eto, navijači Partizana, se pojavili na muralima koji su, pored svega, i jako lepo uređeni. Na kraju krajeva ili na početku cele priče, svaka ulična umetnost ovom gradu dodaje nešto, a sigurno ne oduzima ništa. Ja sam izraziti antifašista ili antinacista, ne znam koja je reč primerenija, kada su ove teme u pitanju, jako mi smeta bilo kakva pomisao na fašizam u ovom gradu i u zemlji koja nema tradiciju fašizma. Jako sam tužan što smo netolerantni, što nam sve što je drugačije smeta, što se ni malo ne trudimo, pričamo većini i pričamo trendu, da razumemo ono što možda nije naša šolja čaja, odnosno naš stav, nego eto nečiji drugi. I onda je možda grubo ili prejako reći da je ovo čist fašizam, ali ako je ovo način da skrenemo pažnju na to da fašizam ovde životari i preti, onda je dobro da kažemo da je fašizam svaki udar na tuđu misao ili na tuđ pogled na svijet.